Dobar dan i dobrodošli u najnoviju epizodu Anđeline kuhinjice. S obzirom da vam se jako dopao recept za jogurt pihtije, danas sa vama želim da podelim još jedan recept za jako ukusno i dekorativno predjelo koje se jako brzo sprema, a za koje će vas svi pitati za recept. Ukoliko niste pogledali jogurt pihtije, link tog recepta vam je u opisu ispod ovog videa. A danas vam spremam slane oblande koje su jako dekorativne i ukusne, a pritom se jako brzo spremaju i idealne su kao predjelo za sva vaša slavlja. Od sastojaka vam je potrebno 400 g paprike, 300 g majoneza, malo pakovanje oblandi, oko 6 do 7 kiselih krastavčića, 400 g šunke i naravno 150 g kačkavalja. Za početak ću iseckati krastavčiće na sitne kockice. A zatim ću iseckati i šunku. U jednu činiju spojiti iseckane krastavčiće i šunku. U drugu činiju pomešati pavlaku sa majonezom i dobro promešati da nema gromuljica. Sada sve sastojke sjediniti i dobro promešati. Sada počinjemo sa filovanjem. Filovat ćemo svaku oblandu jednu za drugom sa par kašika fila, ali vodite računa da vam ostane malo fila i za zadnju oblandu.
zadnju oblandu okrenuti naopako tako da vam veće kockice budu okrenute ka unutra i premazati ostatkom fila. Na kraju izrendati kačkavalj i staviti ga na zadnju oblandu. Ostaviti oblande da se dobro ohlade i seći ih u željeni oblik. Hvala na gledanju, ne zaboravite da lajkujete ovaj video. Veliki pozdrav!